gradu su svi bučni, svi nešto jure, pričaju, piju, dišu naglas. A ovde čuješ samo sebe. Većinom to mi bude okej, jer imam mir. Ali ponekad tišina budi traume, a to je najgore od svega na ovom mestu. Ona kaže, zapiši sve, lakše će ti biti. Nije rekla šta da napišem. Kako se opisuju stvari koje ne znaš da su te snašle, a samo si ih preživeo. Prođete, jesi li gladan? Hvala, nisam gladan. Možda kasnije. Dobro, nemoj nam gladovat. Majka je spremila gibanicu. Sreća ne pamti. Mačke ne znaju šta je trauma. Samo legnu na tebe kad si slomljen i naprave od tvog bola mesto za dremku. Spider-Man, Spider-Man. Još sam ti u glavi. Progajat će ti vrtav. Nećeš li se nikad osloboditi?
si izdajnik. Ti si izdajnik. Ne poštuješ prijatelju. Izgubio si Aleksandra. Izgubit ćeš i Ognjena. Nema spavanja. Nema spavanja. Dolazim da te vodim u pakao. Ima snova koji se ponavljaju, koje želiš da zaboraviš. Nikad ne znaš kada će prestati da te progone, kada ćeš ih zaista zaboraviti. Hej, jesi li dobro? Dobro sam. Biću u Beogradu uskoro. Baš bilo brzo. Super, super. Nadam se da ćeš biti tu za Aleksandrov rođendan 15. novembra, za maskembal. Možda dođe i Darija. Hoćeš i ti doći? Nešto nisam za ljude. Oprosti. Sreća će ostati ovde. Njemu je bolje među travama nego među zidovima mog stana. Nadi i meni se više puta znao gubiti, iako se znao i vratiti. On barem zna gde je srećan. Ja ne znam ni to. Smetaš mi tu? Čekaj, ja idem da probam. Tu sa tobom. U društvu. Jeste. Šta je? Će ti nedostajati, a? Hoću, jel da? Ti ćeš meni nedostajati. Puno. Jeste, puno. Pitanje je, hoću li ikada biti srećan?
Možda je tišina samo način da nas život pita jesi li spreman da ponovo slušaš sebe. Možda je odgovor negde duboko u meni. A odgovor je treba menjati terapiju, treba menjati psihijatra. Previše je loših lekara. Nit vazduh, nit voda, nit vatra, nit zemlja, nit krenula, nit došla. Al s tobom znam gde sam pošla. Samo tvoje, samo sada. Nit vazduh, nit voda, nit vatra, nit zemlja, nit krenula, nit došla. Al s tobom znam gde sam pošla. Samo tvoje, samo sada. Dođi. Dođi. Ej, jebi mater, kako si baš tu sad cela? Aj, sidi tu dole. Tako, tu. A što ćeš tu, gospođo? Baš tu ispred kamere, jel da? Joj.